Male priče. Dunja i godišnja doba. Jednog jesenjeg dana Dunja se šetala sa mamom. Lišće je žuto, uzviknu Dunja. To je jesen, reče mama. U jesen lišće leti, vetar duva, padaju kesteni, objasnila je mama. Koje još godišnje doba postoji? Upitala je Dunja mamu. Posle jeseni dolazi zima, rekla je mama. Zima je hladna, ali sneg je super, reče Dunja i nasmeja se. Zatim dolazi proleće, nastavila je mama. Cveće cveta, ptičice pevaju. Proleće miriše lepo. A posle proleća nam stiže leto. Sunce, voda i smeh. Ja baš volim leto, uzviknu Dunja. Volim i sunce i more. A ti, mama? Godina se vrti, sve se menja, ali svako godišnje doba je lepo, reče mama. Kad su stigli kući, Dunja je sela za sto i počela da crta. Pogledaj, mama, sada znam sve. Mama je zagrli. Bravo, Dunja,